miroljub tvrdi da se Isus na zemlji odrekao svih božanskih atributa. Ako se odrekao svih božanskih atributa, kako to da je vaskrsnuo Lazara i izlečio mnogi ljude? Pa Isus je rekao i objasnio, kaže Isus, ako budete verovali u mene, ako budete verovali Bogu, ako budete bili povezani s Bogom, činit ćete veća čuda nego što sam ja činio. Znači, nije Isus vaskrsao Lazara, nego je vaskrsao Bog preko Isusa. Ne mogu ja da vaskrsnem nekoga, ili Saša, ili Mojsije, ili Isus. Isus na zemlji nije mogao da vaskrsava, nego je Bog preko njega vaskrsava. O tome se radi. Znači, Isus kaže, činit ćete veća čuda nego što sam ja činio, ako se povežete sa Bogom. Znači, je čovjek koji živi pobožno, moralno, ispravno. Bog preko njega može i da vaskrsava i da isceljuje trenutno ko što Isus radio. Da radi... Pa zamisli ti Isus Navin. To je onaj čuveni koji kad je uleteo u obećanu zemlju je pokidao one sataniste. Imate knjiga Isusa Navina. Koga interesuje kako će izgleda kidanje satanista kad se obnovi teokratija u Srbiji, čitajte knjigu Isusa Navina. To je šesta knjiga u Bibliji po redu. I pazite ovo, Isus Navin bio, inače Isus Navin je bio britka sablja kad su izlazili iz Egipta. Pazi, Bog izvodi Izraelice iz Egipta. Oni hoće da se vrati u Egipat. Nećemo mi tu slobodu. Ma kakva sloboda, brate, ovo nam se ne sviđa. Daj mi da idemo u Egipat, tamo, razumeš, krkanje, ždranje, sve je dozvoljeno. I Bog ih nekako dovede do ulaza u obećanu zemlju. I kaže Bog, odvojite po jednog čoveka iz svakog plemena, bilo je 12 plemena, da uđu unutra, da izvide zemlju, da vide, da uhode, da vide kakva je situacija pre nego što uđemo unutra. I otišlo njih 12, iz svakog plemena po jedno. A Isus Navin je bio predstavnik svog plemena. I oni odu i posle, ne znam, dve sedmice se vraćaju i doneli su na štapu onaj veliki grozd. To je, znaš koliki je grozd bio? To je bio grozd veličine metar i po. Grozd, jedan grozd. To su bili plodovi, znaš kakvi. I zato ti imaš na ovim flašama od vina, kad ima neki amblem, ja mislim da je rubin i tako dalje. Ima ona kao dva dečaka, nose onu motku i grozd. E to je motiv koji je uzet iz Biblije. Kad su ovi došli i izvidjeli zemlju, kaže, znaš šta je ovo obećana zemlja? Kaže, rađa med i mleko. Kaže, gle kakve plodovi tamo rastu. Kaže, ovo je nevjerovatno. Bog im daje nevjerovatan lokalitet da žive. Ali, kaže, tamo žive ogromni ljudi, kaže. Ima da nas, mi smo za njih ko skakavci, ima da nas progutaju. I kaže, Isus Navin. Pa kaže, kak je da nas progutaju, pa Bog je s nama, razvalit ćemo ih. I Mojsije isto to kaže. Od njih 12, koji su otišli da uhode zemlju, samo su dvojica, Isus Navin i Halev, rekli, idemo. Ovih 10 su rekli, poješće nas, ne idemo. I napravili pobunu u narodu. I narod skočio da kamenuje Mojsija i ovu dvojicu Isusa Navina i Haleva. Narod skočio. Isto kao Isusa Hrista što su kasni. Pa da, dobro, Isusa Hrista je slično. Jer narod je Isusa Hrista voleo. A ovde je baš narod skočio. Nije narod skočio da se likvidira Isus Hristus, nego jedna mala banda koja je bila oko tih fariseja. A Isus kad je ulazio u Jerusalim na praznih Paske kada su ga ubili, narod je izašao i vikao i pozdravljao cara i bacao mu palome grančice pred noge. Isus ulazi u Jerusalim kao narod ga obožava. Ali možete narod da priča šta hoćeš kad se narod ne pita, pita se banda. Mafijaši isto. I tada. Pa i tada i... Nije mogo narod da se digne da... Narod tunja, brate, da se narod kači sa mafijašima. Da je narod da se kači, narod su kovce bez pastira, kako kaže Isus. Razumeš? I onda ta banda što je bila tu ispred Pilatove, oni su vikali, raspni ga, raspni ga, krv njegova na nas i na decu našu. I sad su ovi antisemiti, jesi čuo šta su Jevreji rekli za Isusa? Krv njegova, to nisu rekli Jevreji, to je rekla banda. I to ti je isti motiv tokom cijele istorije. Evo najbolje ti je ovo na prostorima bivše Jugoslavije. Dođe banda oko Ante Pavelića, napravi zločine. Jesi vidio šta su uradili Hrvati, a? Jesi vidio? Jesi vidio šta su uradili Jevreji, razapeli Isusa?
Pa Ante Pavlović na izborima nije dobio u Hrvatskoj 2% glasova. Doveli ga teroristi, razumeš, na silu, nacisti, razumeš, doveo ga Vatikan. Jesi do šta su uradili Hrvati? Jesi do kako su ubili Isusa? Razumeš? To je ta goveđa priča. Znači, Isus kaže, činit ćete veća čuda nego što sam ja činio, ako budete verovali mene. I sad pazi ovo, Isus na, taj Isus Navin. I Halev, kažu idemo, i Mojsije. A ovih 10 huškaju, na, ne, po, i narod skočio, brate, da ove proguta. Isusa Navina i Haleva i Mojsije. I uzeli kamenje, hoće da ih kamenuju, brate. I brate, od ozgo, Bog, kad je počeo da prži, brate. Ovi, pšš, prklica. Bog se naprdnu mešao. Da zaštiti ovu trojicu. Inače bi ih ovi pokidali. Znaš, rulja, banda, bato. I, onda je Bog rekao. Ali pazi, već tu se Isus Navin istako. Kao veran Bogu. Kao hrabar. Hrabar, kaže, idemo bre, Bog je s nama, alo. I posle Bog te bandite odveo, kaže, neće oni ući u obećanu zemlju, kao što su i tražili. Ide u pustinju, 40 godina imaju da šetaju po pustinji, dok ne pocrkaju, pa ćemo njihove sinove ćemo da uvedemo. A ovu bandu ćemo sada da likvidiramo. I onda ih je Bog odveo u pustinju i onda su oni polako umirali. Malo je to Bog dodao gas, malo ih je, razumeš, njih ono likvidirao odmah, nego zato što su imali i sinove i ovo ono, pa dok se oni malo podignu, ta deca, ovo ono, on ih je iskoristio. I na kraju je ta generacija pomrla u pustinji za 40 godina, stasali su novi ljudi i njih je u obećanu zemlju, a predvodnik, pošto je Mojsije umro, njihov predvodnik je bio Isus Navin. I sad pazi, Isus Navin ulazi u obećanu zemlju. I znaš šta radi? Prvo je ušao u Jerihon, tamo ih je sve pokido, razvalio. I sad pazi ovo. Isus Navin kida sataniste. Oni katanisti ko rulja, znaš što je ono banda, ono su, brate, čudovišta od ljudi. Sa tom mladom generacijom. Sa tom mladom generacijom. I sad slušaj ovo. Apropo čuda. Isus Navin roka ove sataniste. Znači, odvaljuje, kida. Bez milosti. Ma, nema milosti, bato. Bog mu rekao ovako, neka ne žali oko tvoje. Znači, to su najgori satanisti kakve ne možeš ni da zamisliš. Čitaj u Bibliji šta su radili da ti se kosa digne na glavi. Ja mogu da pričam sad ovde da se ljudima... Da su ti satanisti radili pre nego što je došao Isus. Tako. Znači, to je bio... Zamisli kad Bog kaže ovako. Nemojte da imate seks sa svojom ženom. Nemojte da imate seks sa svojom majkom, kaže Bog. Zašto Bog daje takvu zapovest? Nemoj da imaš seks sa svojom majkom. Nemoj da imaš seks sa svojim ocem, kaže Bog. Zašto daješ takvu zapovest? Nemoj da imaš seks sa životinjama, kaže Bog. Oni su to tada... Nemoj da imaš seks sa decom, kaže Bog. Zašto to kažeš, Bože? Jer sve te... I onda, nemoj da radiš to, nemoj to, nemoj. Jer sve te gadoste rade ovi narodi koje ću da istrbim pred tobom. Au... Zamisli, ima seks sa svojim ocem, sa svojom majkom. Razumiješ, on ima homoseksualni odnos sa svojim ocem. Sad će ovi da kažu sa zapada, pa šta fali? Šta je njegov izbor? Šta fali? Znači, nemoj to da radiš, nemoj... Jer sve te gadosti rade ovi narodi koje ću ja da proteram pred tobom. I oni ulaze i kaže, Bog Isu Navinu. Znači, neka ne žali oko tvoje. Kidaj. I sad pazi ovo. Isus Navin uleće. Pričam ovo apropo čuda. Ovakva čuda, Isus nije radio ovo sa što ja pričam. Isus Navin je, Bog je preko Isusa Navina radio veće čuda nego preko Isusa. Znači, Isus Navin. I on ulazi i kida. I sad uletao među neke sataniste, kida. Međutim, zalazi sunce, bato. I sad ne može da ih odvali, mrak pada, mora da prekida... Akciju. I on se povoli Bogu. Kaže, Bože, molim te, zaustavi sunce da ne zađe iza brda. Produži dan još malo da razvalim ove sataniste. I Bog zaustavi sunce, bato. Zamisli, zaustavi sunce. Jo, imaš u Bibliji. Šta je to problem? Bog zaustavi kretanje nebeskih tela. Šta je to? Misli, to je fizika, tu nema ništa nenaučno. Pa kako Isus činio? Pa nije činio Bog preko njega. Nije Isus Navin zaustavio sunce i zemlju. Nego je Bog zaustavio. A ovaj se pomoli, Bože, ovaj brate zaustavi sunce, dan produži. Ovaj ih sve izroko, bam, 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 bam. Kad ih je sve odvalio, onda kreće vreme, zalazi sunce. Onda odmor. Znaš ti to? Malo pre sam teo da, izvinjam se što prekidam. Na primjer, ti satanisti su imali vojsku.
Imali su, tako, tako. A Isus Navin je imao tu mladu vojsku, tu mladu vojsku. Tako, tako, tako. Kako je on bio naoružen, kako su oni bili naoruženi? Kakav je bio odnos snaga? Pa znaš kako, oni su stare vremena koristili koplja, koristili su luk i strelu, koristili su sablju, mač, nož, znači nisu imali oni puške. Ko je imao jače oružje? Ko je imao jače oružje? Pa satanisti su imali veće naoružje, ali to su bili ratnički narodi. Razumeš, to su bili ratnički narodi, oni su imali, ovaj, kako se zove, jače oružje. Ali o čemu se radi? Radi se o tome što kad si ti s Bogom, tebi ne treba oružje. Znači, Bog to reši. I to ona priča, sam ja pričao vezano za Samsona. Razumeš? Kad je, odnosno za Gedeona. Ja sam to je pričao, možda da ponovim još jedno. Bog kaže Gedeonu, idemo tamo da rokate one sataniste. Razumeš? Znači, idete da rokate sataniste. Kaže, okupi vojske ljude koji će da idu u rat. To ste rekli, da ne trne srce. Znači, samo ko hoće. I on skupilo se 30.000. Kaže, Bog, puno vas je. Jeste. Znači, puno vas je da ne bude sutra da kažete, kaže, ako budete svi išli pa ih odvalili, onda ćete reći, mi smo sa svojom mišicom, jakom rukom ih odvalili. Odvedi ih na reku da piju vodu. Svi koji budu pili vodu kao kjer što lapće, jezikom. Samo njih odvoji. Većina pije vodu ono rukom, a njih 300 je pilo koker, ono laptalo jezikom. I on njih 300 odvoji. Dakle, pitanje čuda je pitanje koliko se čovjek okrene Bogu. Ali i vaskrsavanje ljudi, to nije neko čudo. Da ti čovjek boluje, paralizovan, leži u kolicima i ti staviš ruku na njega i pomoliš se Bogu i on ustane iz kolica. To nije neko čudo. On je slep, ti mu staviš ruku na oči i pomoliš se Bogu i skloniš ruku, on vidi. Dođeš na groblje, on ustane iz groba. To nije čudo veliko. Znaš šta je čudo, prijatelju? Kad loš čovjek postane dobar, to je čudo. To je najveće čudo. A ovo Bog interveniše, diže čovjeka iz mrtvih. Taj što je mrtav, on se ne pita. Boga diže. Ovo je slep, šta? Lako je da se čoveku otvore oči da gleda. Aj ti čoveku otvori duhovni vid da on razume šta se dešava u ovom svetu. To je teško. E, da bi ti čoveka lošeg učinio da bude dobar, moraš da si prijatelj s njime, da mu pomažeš, da se moliš Bogu za njega. On se ne moli Bogu. Ali ti ako se moliš Bogu za njega, to je kao da se on moli Bogu. Bog ima pravo da se meša u njegov život. Bez obzira što on neće Boga. Ti se moliš za njega. To je tako funkcioniše pravni okvir u svemiru. To su mnogo moćne stvari. To je čudo, prijatelji. Čudo je kad se meni javi čovjek i kaže, ja sam čovječe, htio da izrašim sam ubistvo i da sam pogledao, razumeš, sjeća se jedan iz Makedonije kad mi se javio. O, bio razvratan, ovo, živeo, brate. O, užas. Izgadilo mu se sve i ovo. I on uzo, vidio, znaš, da je to ono, da je u blatu. I nemoralne žene, i alkohol, jao, brate. I on kaže, molim te Bože, kaže, ovaj život nema smisla. Molim te Bože, ako ovaj život ima neki smisao, ti mi pokaži, inače, ja ću da se roknem, ja ću se ubijem. Kaže, šta, čemu služi život? Koja je svrha života? Ovo sve što sam radio, to nema nikog smisla. I on se molio Bogu. I posle nekoliko dana leti na moje misije. I on meni se javlja. Ja nikad nisam imao čovjeka. I on meni priča svoju istoriju. Kaže, ja to. I kaže, ja se molim Bogu, kaže, naleti na tvoje misije. Kaže, meni se život promeni. Kaže, ja sam sad drugi čovjek. Znaš koliko sam takih mailova dobio, pisama, ljudi kojima se život promenio. To je pravo vaskrsenje. To je duhovno vaskrsenje. Ovo ti ga digneš iz mrtvih. Da ga Bog digne iz mrtvih. Bog treba da ga probudi iz mrtvih kada on živi nemoralno. On kad umre, on je zapečatio sudbinu. Razumeš? To su čuda, a ne sad. A ljude ne interesuju duhovna čuda. Ljudi interesuju, razumeš, da ih neko zabavlja. Dođu ovi demonizovani i onda prave čuda, razumeš, i tako da. To ljudi vole. A ovo kad je neko bio alkoholičar pa se promenio i postao dobar, oni kažu, poludeo, brate, postao otišao u neku sektu, brate, neće više da juri žene, brate, ne mora. On kad kaže žene, misli na nemoralne žene. To nisu žene, to su mučenice. Čovjek kad se pozitivno promeni, kad duhovno vaskrsne, oni misle da je poludeo. Kaže, zastranio, brate, ovaj, u nekoj sekti, brate, od kad počeo slušao onog Miroljuba, brate, onog
ludaka, brate, za stranju. Tako da ljude, znači sad ljudi, ja bi da pravim čuda, evo čitam u Bibliji, tu neka čuda, hoću ja da pravim čuda. Ti će praviti čuda, brate. Aj se promeni, buzdovane, to će bude najveće čudo da se ti promeniš. Razumeš, to će bude čudo u svemiru. Ti će praviti čuda. Ti možda praviš čuda, brate, da odiš tamo kod nekog trikiste da naučiš trikove, da ono, cigaru da kriješ i ovo, i ono, razumeš, i za ruke i da vadiš zečeve. To su čuda koja ti možda praviš, brate. Čudo je da ti napraviš, da ti u ovom ludačkom svetu napraviš dobrog čoveka. Da ti rodiš dete i da ga sačuvaš od ovog nemorala i od vakcina i od ludaka i ovo. Aj to, ako, to je čudo, brate.